kada su dinosaurusi prekopali baštu. Čupo, dolaziš li da radiš u bašti? Da li ti treba pomoć oko toga, Čupo? Izvini, Čupo. Tako dinosaurusi kažu hvala, Rozi. Čupo, rekao si mi da ćeš mi pomoći da okopam cveće. Izvini, Rozi, idem na lov na dinosauruse. Nema ničeg boljeg od uživanja u tišini na suncu. Joho. Šta si rekao, dragi? Rekao sam, nema ničeg boljeg od uživanja. Ne, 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 to. Zvučalo je kao... Joho. Ko je to bio? Bo... Trebalo je da vidite svoje izraze lica. Blesavi kameleon. Pogledajte mene, ja mogu da menjam boje. Hej, vratite se. Samo sam se malo šalio. Tražiš nešto, Čupo? Otiske dinosaurusa. Neki od njih i lete. Da li ste videli nekada ovakvog? Svakako da ne. Ko je to? Pterodaktil. To je praistorijska ptica. Ni malo mi se ne dopada kako izgleda. Gde mu je perje? Neka se trka sa mnom. Nema nikakve šanse. Hajde, Čupo, potreban si mi na klackalici. Izvini, Vile, u lovu sam na dinosauruse. Ti si u lovu na šta? Dinosauruse. Sada svi budite tihi, molim vas. Ne želim da me čuju da dolazim. Ovo je najsmešnija stvar koju sam ikada čuo. Šta je smešno? Dinosaurusi više ne postoje. Oni su svi izumrli pre nekoliko miliona godina. Šta? Istina je, dinosaurusi ne postoje već veoma, veoma dugo. Čak i pre nego što sam ja bio žir. Možda nećemo naći i živog dinosaurusa. Ali možda ćemo ići da tražimo kosti dinosaurusa. Vreme je da mi iznenadimo Arčija za promenu. Ali kako? On se uklopi u pozadinu i sakrije. Mi to ne možemo. Gospodine Darti, mi gekoni nikada ne govorimo ne mogu. Imam odličnu ideju. Hajde, uzmi malo. Mnogo ti hvala što mi pomažeš, Holly. Čupa je otišao u lov na dinosauruse. Nadam se da nema dinosaurusa u blizini. Zdravo, Rozi. Imaš li više klopatica da nam daš? Mislila sam da ne želiš da se baviš baštom danas, Čupo. I ne želim. Mi idemo da iskopavamo kosti dinosaurusa. Jupi, kosti, stižemo! Pažljivo, Vile. Ako ne želiš da se isprljaš, nemoj da učestvuješ u lovu na dinosauruse. Hvala na pomoći oko okopavanja. Ali pazi na cveće. Nijedna kost. Ova bašta je potpuno beskorisna. Previše je ovog blesavog cveća svuda. Veliki Medo ima najveću baštu. Zašto ga ne pitate da kopate tamo? Odlično, hvala, Holly. Ali mi stvarno, stvarno moramo da kopamo u tvoje bašti. Ne smeta ti, zar ne? Oh, ne, uopšte. I ja ću da kopam. Ova lepotica je potpuno nova. Mogu da je isprobam. Golica me. A sad, stani pored tog žbuna. Izvrsno, jedva znam da si tu. A neće znati ni Arči. Znači, tako ćemo se sakriti. Veoma lukavo, gospođo Darti. Hvala ti, gospodine Darti. Pazi se, Arči. Dinosaurusova kost! Wow, nema šanse. Čupo, uspeo si. Hajde da idemo svima da kažemo. Čupo? Plava ptico, nećeš verovati šta smo pronašli.
Nikada do sada nisam video ništa starije od sebe. Možeš da je dodirneš ako hoćeš. Čupo, Vil nam je rekao za kost dinosaurusa. Možemo li da je vidimo? Hoću da je vidite kako treba. Kako to misliš? Zapanjite se, oduševite se, ali nemojte da kasnite. Brzo, brzo u čupin muzej dinosaurusa. Wow! Arči je sigurno ovde negde. Prepoznao bih to hrkanje bilo kad. Pokažimo mu kakvi smo mi gekoni. Ovde sam, juhu! E? Ko je to tamo? Mi! Juhu! Šta? Juhu! Juhu! O, tartovi! Papa, mislite da možete da prevarite Arčija, a? Ova kost je ležala u zemlji hiljadama godina. Ne, milionima godina. Dok je ja, Čupa, nisam iskopao. Wow. Da, i verovatno je pripadala jednom od ovih. Ne, u stvari, ovom stvarno ogromnom. Wow. Veliki Medo, sigurno si uzbuđen. Velika kost je iz tvoje bašte. Nije to kost dinosaurusa, Rozi? Šta? Ne znam kako da kažem istinu Čupi. Ne želim da ga razočaram. Žao mi je, Čupo. Stvar koju si našao je samo drška mog starog ašuma. Znao sam da nije prava sve vreme. Nema veze, Čupo. To možda nije prava kost dinosaurusa, ali ipak nastavi da tražiš. Čupo, tu si! Stavite vas dvoje! Wow! Šta se dešava? Stavite vas dvoje! To prerušavanje nije loše. Dobro je skoro kao moje. Ali, zar nisi iznerviran što smo te prevarili? Prevarili? Sve što sam želeo ceo dan je da se malo zabavimo zajedno. Aj, karamba! Kako da se zabavimo? Znam igru koju možemo da igramo. Čupo, da li si spreman za lov na dinosauruse? Drveće je spremno, Rozi. Svaka čast, Holly. Dinosaurusi, spremite se sad! Aha! Ovo izgleda kao teritorija dinosaurusa. Je! Ugledao sam jednog! Roar! U redu, ali sledeći je moj. Wow, velika dino opasnost! Wow! Wow. Ugledao sam ih sve. Najbrže i najstrašnije dinosauruse na zemlji. Bravo, Čupo. Ja sam sigurno bolji lovac na dinosaurus od tebe, Rozi. Brži sam, imam oštro oko, tiši sam od tebe i bolje se šunjam. Čuvaj se, Rozi saurusa, Čupo.
Hajde da se trkamo. Hajde da se trkamo, Ruža. Pobediću. Pobediću. O, siroti Zekan. Uvek ga pobedim. Ali ovog puta... Šta? Pobeđujem. Tako je, pobedio sam. Ja sam najbrži. Bravo, Zekane. Pobedio sam Ružu u trci. Pobedio si? Pa, recimo. Ja sam najbrži. Ja sam najbrži. Ali nisi brži od mene. Bane je brži od najbržeg. Ali Zekan je pobedio Ružu. Pobedio bih te u svakom trenutku. Kladiš se? Možda ste obojica najbrži. Samo je jedan najbrži od najbržih. Hajde, Zekane, trkamo se do voćnjaka. O, ne. Pustila sam Zekana da pobedi. Neće pobediti Baneta. Drugari, ako zaista želite da znate ko je najbrži, treba da organizujemo pravu pravcatu trku. Sa startnom linijom i sudijom. I nagradom za pobednika. Slažem se sa time. I ja. O, ne. Pobeđujem u svakoj trci. Probudite me pred samu trku. Ako mogu tebe da pobedim, Ružo, mogu da pobedim bilo koga, zar ne? Ako zaista želiš da pobediš u trci, treba će ti moja pomoć. Pa, pripremaju pravu pravcatu trku, zar ne? Biće ogromna! A šta mislite o kružnoj trci? Skroz oko bašte. Hej, predugo je. Prva nagrada je korpica malina. Znam da ih Medonja naprosto obožava. Njama. Treba mnogo da vežbaš. I trči. 1, 2, 3. Wow! Staza je spremna. Uverite se. A pobednika čeka velika korpa malina. Maline! Ja treba da pobedim, Ruža. Pusti korak, Zekane. Zašto tako skakućeš? Ruža me trenira. Tako ću sigurno da pobedim Baneta. Treba da se pripremaš za trku. Hej, vrati mi to. Ruža trenira Zekana. A pobednik dobija ogromnu korpu malina kao nagradu. Ja ću da te treniram. Znam da sam najbrži. Ne treba da treniram. Pobediću Zekana u tako lakoj trci. O, zar nisi video stazu? Preduga je! Počinjete ovde. Trčite kroz lavirint, kroz šumu, preko igrališta, pored ljuljaški, kroz Ružinu baštu i ovde do samog cilja. Trka počinje u 3 sata. Imate dovoljno vremena da se pripremite. U pomoć! Možeš ti to, Zekane. Pusti korak, rekli smo. Ne brini. Uz moju pomoć, Super Bane sigurno pobeđuje. To ćemo tek da vidimo. Zar ne, Zekane? Evo malina za nagradu pobedniku. Njam! Sve je spremno? Spreman, Bane? Spreman, Zekane? Na mesta? Priprema? Sad! Napred, Zekane! Napred, Bane!
napred, Zekane! Brže, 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 brže! Zekan pobeđuje! Ne, ne, ne! Bane pobeđuje! Lično sam ga trenirala! Ulaze u lavirint! Pobedit ću te! Ko vodi? Zekan! To! Pobedit će! O, ne smem da gledam. Napred, Zekane! Misli na maline! Znam da sam najbolji. Bane pobeđuje! Jupi! Malinice su naše medaljo! Bane je pobednik! Ne budi tako sigurna oko toga. O, Zekan će da se razočara ako ne pobedi. Trening me je iscrpeo. Treba mi odmor. Kilometrima sam u prednosti. Samo da dremnem. Maline! Maline! Pusti korak, Zekane! Pusti korak! Pusti korak! Stići ću ga, hoću! Bane? Spava! Ja bih malo dremnuo. Mogu da ga pobedim ako se probudim pre njega. Trebalo je već da stignu do sada. Vidite li ih? Ne! Nadam se da se nisu povrijedili. Ko pobeđuje? Ko vodi? Nije bitno ko je pobednik. Bitno je da su obojica dobro. Hajde da ih potražimo. Zekane! Bane! Ovde nisu. Ne mogu da verujem. Našli ste ih? Ustajte! Zaspali ste usred trke. Psst! Iscrpljeni su. Hajdemo. Imam bolju ideju. Stižu! Ko je pobedio? Jesam ja, Ružo. Zapravo, prošli ste kroz cilj u isto vreme. Obojica ste pobednici. Dakle, da vam uručim vašu nagradu. Svakako, ogladneli smo. Uopšte nije bitno ko je pobednik. Bitno je da smo prijatelji. I pristali smo da podelimo nagradu, zar ne, Zekane? Da, obojica smo pobedili. Vidi, Ružo, ja najbrže jedem ove maline. Ali nisi brži od mene. Ružo! Da, Zekane? Nije bitno ko je brži. Bane ili ja, zar ne? Ne, Zekane. Ne treba sve da bude takmičenje. Hajde, vreme je za spavanje. Mogu da zaspim brže od tebe? Ne možeš. Pobeda! Laku noć, Ružo. Laku noć, Zekane. Džin?
Marinovski super doručak. Zdravo, Medonjo. Zdravo, drugari. Tvoja korpa je prepuna, Medonjo. Šta imaš unutra? To su moje namirnice. O čemu govoriš? Namirnice. Nameravam da sutra napravim bogat i obilan doručak. Kakav je to obilan doručak? Pravit ću palačinke. Biće i supice, jaja, pahuljica, kroasana, sira, krofnica, kobasic. Šta poželite? Njama! Ja sigurno dolazim na taj doručak. Zašto ne bi spavao kod mene? Tako ćeš ujutru odmah moći da jedeš ukusan doručak. Wow, njama! Mogu li da idem, Ružo? Molim te. Naravno da možeš, Zekane. Čekaj mene. Spreman sam, Medonjo. Hajdemo. Zdravo, Ružo. Zdravo, Zekane. Lep provod. Oh, nikada nisam spavala sama kod kuće. Šta da radim? Oh, Ostoja će znati. Zdravo, Ružo. Zdravo, Ružo. Hoćete li ti, Zekan, da se provozate? Ne, hvala. Ja idem da posetim Ostoju, a Zekan noća spava kod Medonje da bi ujutru jeo njegov obilni doručak. Oh, vidimo se. Sviđa mi se taj obilni doručak. I mi ćemo da imamo takav. Naš će da se zove Banetov džinovski ukusni doručak. O, njama, jedva čekam. Misliš da je Ruža dobro? Da, ma ne brini. I Ruža će doći na moj džinovski ukusni doručak. Hajdemo, idemo u kupovinu. Drago mi je da će Zekan da se zabavi, ali mnogo će da mi nedostaje. Sigurno ima mnogo stvari koje možeš i bez njega. Mogla bih recimo da slikam, ili da zalivam cveće, ili da u miru čitam knjigu bez prekidanja. Nije strašno što sam sama. Ne treba da sam... Au, ja ću da ti dođem. Lepo od tebe, Plavka. Oh, ne treba da se zahvaljuješ. Provešćemo divno veče samo za devojčice. A naš doručak će da bude mnogo bolje od Medonjinog. Hajde da se igramo, Bane. Zar to nije naš džinovski doručak? Da, ali... Samo bih malo da prezalogajim. Pogladneo sam od onolike kupovine. Vreme je za spavanjac. Ne, još nije vreme za pranje zuba. Ja uvek u ovo vreme perem svoje zube. U redu, ali pre spavanja Ruža i ja radimo i druge stvari. O, a šta to? Možemo li sada u krevet, Zekane? He, uskoro! Gde ću ja noću da spavam? U Zekanovoj ljuljašci. Topla je i udobna. Ne mogu u tome da spavam. Treba mi udobno gnezdašce. O, mogla bih da napravim gnezdo. Ako bi ti pridržala ovo... I onda ja uradim nekako ovako. Ups. Ne spavati se. Ne mogu. Neobično mi je bez Ruže. Ja brojim zvezde kad ne mogu da spavam. Znaš li imena zvezda? Imaju imena. Da. Vidiš li onaj skup zvezda? Sazvežđe Veliki medved. Wow, pa to si ti. A sazvežđe Veliki zec? Pitam se šta Zekan radi upravo sada. Možda je i njemu teško da zaspi.
Oj, dalje ne mogu da zaspim. Probaj da brojiš zvezde. 1, 2, 3, 4, 5. Ups, promašio sam. 1, 2, 3, 4, 5. Ona je prelepa. O, zabrojao sam se. 1, 2, 3... Plavka, spavaš li? Plavka? Oprosti, Plavka. Nisam htjela da te probudim. Zekan to stalno radi. Oh, nedostaje mi. Ponekad se naljutim na njega jer je tako glasan i neuredan. Ali znaš šta? I to mi nedostaje. Baš lepo, Ružo. O, Zeko, kakva noć. Kako si ti spavao, Zekane? Mislim da nisam. Da li je sada vreme za naš obilni doručak? Ne još. Vreme je za jutarnju šetnju. Savršen početak savršenog dana. Hajde, idemo, drugar. Žao mi je što nisi spavala, Plavka. U redu je, Ružo. Znam tačno šta će opet da nas razonodi. Zaista? Odmah se vraćam. Da li idemo do Ruže? Ali šta je s našim mobilnim doručkom? Ima dovoljno vremena za doručak. Idem do Medonje, dovešću Zeka na Ruži. I onda ću konačno da se naspavam. To je to. Panetov super obilni doručak. Da, žao mi je. Uzeo sam da prezalogajim, a pojeo sam sve namirnice. Oprosti, Stano. O, u redu je. Još sam gladan. Znam. Idemo do Medonje. Sigurno ima hrane i za nas. Juhu! Medonjo! Zekane! O, gde li su? Zdravo, Medonjo. Došli smo na doručak. Plavka, gde je Medonja? Nestao je. A i Zekan je nestao. Idemo do Ruže. Ona uvek ima rešenje. Ružo! Ružo? Nema ni nje. Ne brini, Zekane. Naći ćemo je. Medonjo, kud li je nestala? Zekane, Medonjo, našli smo vas. Ali, gde je Ruža? Ruža! O, Zekane, toliko si mi nedostajao da nisam oka sklopila. I ti meni, Ruža. Brala sam jabuke za tvoju dobrodošlicu. Praviću medinu pitu od jabuka sa cimetom. Njama! Hoćemo li konačno da se naspavamo? Nadam se. Svi spavaju. Da, izgleda da nema ništa od onog obilnog niti džinovskog doručka. Osim... Ne, uspavao sam se. Uspavao za šta? Vreme je za obilan džinovski doručak. Ovo je najbolji obilni džinovski doručak na svetu. Hurra! Naš obilni džinovski doručak je bio toliko ukusan, a svakako je lepše jesti u tvom društvu, Ružo. O, hvala ti, Zekane. Nedostajao si mi. Dakle, mislim da ovo treba proslaviti uz fantastičan ručak, spektakularnu užinu i najukusniju večeru na čitavom svetu. Šta kažeš? O, Zekane.
prostoriji. Gol! Pogledaj, Rosi, detelina sa četiri lista. Holly, to je sreća. Ako zamisliš želju, ostvarit će se. Zamisli želju i ona će se ostvariti. Ne veruješ valjda u to, zar ne? Mile! Idem kod Hrastivoja. Vidimo se kasnije. Pa, ja verujem da će mi se želja ostvariti. A moja želja je da se danas svima ostvare njihove želje. To je divna želja za poželeti. Znam, baš sam radosna. Jedva čekam da vidim ko će prvi zamisliti želju. O, to je stvarno velika želja. Znam, Čupo. Ne želim da se Holly razočara. Možda bi trebalo da pomognemo. Kako? Ako pomognemo da se svima želje ispune, onda će se i Hollina želja ispuniti. Hajdemo! Kad bi ti imala želju, koja bi to želja bila? Ja bih voljela da provedem zabavan dan sa svim mojim prijateljima. A ti, Čupo? Da razmislim. Plava preko crvene, onda crvena preko žute. Ne, to nije kako treba. Zdravo, plava ptica, šta to radiš? Pokušavam da napravim ukrase za svoje gnezdo, ali sam danas potpuno rasejana. Želela bih da se ovo lepo isplete, ali ja ne mogu to. Ne brini, plava ptica. Zamislila si želju, znači ostvarit će se. Mislim da ovu želju možemo da ostvarimo. Odlučio sam šta će da bude moja želja. Šta, Čupo? Želeo bih da sam ronilac u dubokom moru. Ne, čekaj. Astronaut! Kažem ti, Holly, želje se ne ostvaruju tek tako. One... Ovo je prelepo. Vidiš, rekla sam ti da će ti se želje ostvariti. Nisam sumnjala ni u jednom trenutku, Holly. Prelepo je. Zdravo, veliki Medo. Šta to radiš? Zdravo, Holly. Treba da potkrešem ovo drveće. Imam posle još dosta posla u svojoj kući. To znači da neću moći da zalijem baštu danas. Voleo bih da padne kiša. Ne brini. Sigurna sam da će ti se želja ostvariti. Nadam se da je tako, zato što će sve biljke biti mnogo žedne ako ne padne. Ali kako da napravimo kišu? Na nebu nema ni jednog oblaka. Onda bismo mi morali biti oblaci. A? Čupo! Izvini, ja još uvek razmišljam šta će biti moja želja. Astronaut ili ronilac u dubinama? Ni jedno ni drugo. Volao bih da sam vozač trka. Onda bih vežbao na trotinetu. Imam toliko toga da uradim danas, Holly. Brzo! Bilo bi lepo kada bi mi se želja ostvarila, ali se plašim da... Wow! Ovo je neverovatno. Pljusak je verovatno veoma brzo prošao. Vidiš, rekla sam ti da će ti se želja ostvariti. Jesi. I sada mogu da nastavim sa ostalim poslovima unutra, znajući da moje biljke nisu žedne. Hvala, Holly. Nema na čemu. Zdravo. Uspeli smo. Ispunili smo želju velikom Medi. Hajde, idemo da vidimo kuda će Holly dalje otići. A sada se svima ispunjavaju želje. Stvarno je tako. Pa, u tom slučaju, voleo bih da kora prestane da me svrbi. Od suvog vremena imam potrebu da se stalno češem. Ovo bi trebalo da je lako ostvarivo. Mislim da više ne želim da isprobavam ležaljke. Hoću da budem onaj koji ih pravi.
Pa, Hrastivoje, tvoja želja će se ostvariti. Ne verujem ti. Ali danas se svima ostvaraju želje. Pa u tom slučaju ja želim da upoznam slona. Baš ovde, danas. I hoćeš? Zato što sam ja pronašla detelinu sa 4 lista i poželjela da se svima želje ostvare. Pa, jedno čekam da upoznam ovog slona. Da li si sigurna u ovo, Holly? Toliko sam sigurna da idem da ispečem kolače da poslužim slona. Očekujem da će biti gladan. Kako ćemo pronaći slona koga bi Will upoznao? O, Čupo, mislim da smo predaleko otišli sa ovim. Nikad nećemo moći da ispunimo Willovu želju. Holly će biti veoma razočarana. Šta ćemo da radimo? Mislim da bi trebalo da kažemo istinu. Pa vidite, Čupa i ja smo bili ti koji su vam ostvarivali želje. Ali radili smo to da bismo usrećili Holly. Žao nam je. Ne brinite, ja mislim da je to divna stvar koju ste uradili za svoje prijatelje. Ukrasi koje ste mi napravili su prelepi. Ali mislim da treba da kažemo Willu i Holly. Ne tako brzo. Ako hoćete, pomoći ću vam da nastavite da ostvarujete želje. Ja, zajedno to možemo. Hvala vam, ali kako ćemo pronaći slona? Ja uvek kažem, ne treba da vidiš nešto da bi znao da postoji. Ti ne moraš da... To mi je dalo ideju! Vile, dođi brzo! Eno ga slon na Hrastivojevom brdu! Šta? Samo što ćeš morati da nosiš ovaj povez preko očiju. Zašto? Ti ga nisi nosila, zar ne? Ne. Ali, slon se mnogo postidi kad ga posmatra mnogo ljudi. Nema šanse. Ti hoćeš da me prevariš. Moraš da veruješ da bi se želje ostvarile. U redu. Došli smo tačno na vreme. Mogu da čujem slona kako dolazi. Stvarno ništa ne ču... Čekaj. I ja ga čujem. Tako je. Evo ga. Napipaj njegov rep. Sjajno. Wow. A sada mu obipaj nogu. Slonova noga. Tako je. Znaš, mislim da tog slona malo svrbi noga. Probaj da ga počešeš. Malo niže. Još niže. O, da. To se slonu baš dopada. Mislim da će slon sada da zatrubi. Oha, wow. Sad će da prsne malo vode. Da. Mislim da je sada vreme da slon ode. O, ne. Zbogom, slone. Drago mi je što smo se upoznali. Mogu li sada da skinem ovaj povez? Upravo sam upoznao slona. Moja želja se ostvarila. Slon je došao. Gde je? Bojim se da je već otišao. Ali upoznao sam ga. Moja želja se ostvarila. Onda je sve u redu. Zar ti nisam rekla da hoće? Šteta je što nisam stigla da dam ni jedan kolač slonu. Nema veze. Poješćemo ih mi. Mislim da slonovi sigurno vole torte. Potpuno si u pravu. Opet sam promenio svoju želju. Želeo bih da jašem konja. Jahao sam drveno konjiće i bio sam baš dobar u tome. U redu je ako i ti hoćeš da promeniš svoju. U stvari, moja želja se ostvarila. Ja sam htela da provedem zabavan dan sa prijateljima i uspela sam. O, i ja hoću da promenim svoju želju u tu istu, zato što se i meni ostvarila. Sigurno je bilo nečeg posebnog u Holinoj detelini sa 4 lista. U stvari, hoću ponovo da promenim želju. Želeo bih celo polje detelina sa 4 lista. Tako da bih imao koliko god želja hoću, svakog dana. O, Čupo!
Igrajmo se žmuljke. Ružo! Zekane! Uplašio si me. Ups, izvini. Hajde da se igramo, Ružo. Da se igramo? Znam! Žmuljke sa hranom. Žmuljke sa hranom? Kako se to igra? Lako. Sakrijem se sa jagodama, a ti treba da me nađeš pre no što ih pojedem. A da se igramo nečeg drugog? Ne, dopašće ti se. Ti broj stvari u kuhinji dok se ja ne sakrijem. I zapamti, nađi me pre no što pojedem sve jagode. Da brojim stvari. Jedna banana, jedna, dve jabuke, jedna, dve, tri šolje, jedna, dve, tri, četiri cipele. Brm, brm! O, šta je to? Brm, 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 brm! O, Bane, baš si bio brz. Ne dovoljno brz. Pokušavam da oborim svoj rekord. Možda možeš da mi pomogneš. U redu. Stižem. Nisam se dobro sakrio. Znam, u voćnjak. Spremna, Ružo? Spremna za trku. Jedan, dva, tri, kreni! Napred, Ružo! Dakle, kako sam vozila? Brzo, ali ne dovoljno brzo. Da pokušamo zajedno. Tako ćemo da budemo brži. Da se sakrijem ovde? Ili ovde? Ne. Drveće je tanko. Gde da se sakrijem? Ovo će da bude zabavno. Jedan, dva, tri, kreni! Kuda? To je bilo brzo. Uspeli ste! Oborili ste svoj rekord! Jesi li dobra, Plavka? Uživala si u vožnji? Mislim da treba da prilegnem. Kud je nestala? Kud je nestala? Šta je bilo, Medonjo? Moja svilena bombona. Moja divna svilena bombona sa ukusom jabuke. Nestala je. Ma ne brini. Odmah ćemo da je nađemo. Da, protegnuću svoja pera i odmorit ću se. Prestani, golica me! Šta? Ko je to rekao? Prestani! Šta ti radiš ovde? Krijem se! Lako sam te našla. To je tačno. Treba da nađem bolje mesto za skrivanje. Jesi li siguran da nisi pojeo bombonu? Siguran sam. Da ti nije možda negde ispala? Tako sam želeo da se zasladim. O, Medonjo, mislim da znam gde se krije tvoja svilena bombona od jabuke.
Ups, hvala, Ružo. Posluži se. Ne, hvala. A kako bi bilo da te provozam po bašti? Hm? Na to pristajem. Aha! Lavirint! Ruža ovde nikada neće moći da me nađe! Ovo je zabavno, Medonjo. Ne. Oprosti, Stano. Nisam hteo. Ne. Jedva sam sakupila to lišće. Želiš li da ti pomognemo? Da, molim te, Ruža. Ruža ovde nikada neće da me nađe. Bolje da se raskomotim. Zdravo! Kako se zoveš? Zvaću te Rista Glista. Igram se žmurke s hranom. A pošto si me našao, možeš da se poslužiš ukusnim jagodama. Hvala, Ružo. Izgleda prelepo. Zekanu će baš da se dopadne. Dopašće mu se. O ne, Zekan! Zaboravila sam ga. Sigurno se krije i jede, čekajući mene da ga nađem. Zeka, ne stižem. O, ne. Risto Glisto, najlepši si ti. Iako te niko ne voli, postali smo drugovi. Najbolji na svetu mi. I krijemo se zajedno. Gladan si, Risto? Jedna za tebe, dve za mene. Risto ne može više. Poslednja jagoda je za Ružu, moju najbolju drugaricu. Valjda će uskoro da se pojavi. Ali ja sam sigurno pobednik u ovoj igri. Zekane! Lišće jagoda. Zekan je sigurno u blizini. Oprosti što sam te zaboravila, Zekane. Obećavam da ću da ti nadoknadim. Slušajte, drugari, treba mi vaša pomoć. Hajde da iznenadimo Zekana i svi se igramo žmurke. Budi se! Blavka! Ali gde je Ruža? Ona je trebalo da me nađe. I jeste, dok si spavao. Sada ti nađi nju. Kada? Sada? Hajde, Plavka, nađimo je! Hej! Kuda smo krenuli? Uskoči, Zekane! Kuda ćemo? Vidjet ćeš! Stigli smo! Šta tražimo ovde, Bane? Bane? Kako sada da nađem Ružu? Pitam se. Tu si! Pobedio si! Bravo, Zekane! Oprosti što te nisam ranije našla, Zekane. Bila sam zauzeta pomažući drugima da sam zaboravila na našu igru žmurke sa hranom. Pokažimo nagradu, Ružo. Tada! Mislim da sam danas pojeo i previše jagoda, Ružo. Ali siguran sam da drugari vole jagode. Oprosti zbog ovoga danas, Zekane. Nadam se da si mi oprostio. Istina je da sam te čekao veoma, veoma, veoma dugo. Znam, ali čini mi se da si osmislio potpuno novu igru. Zaista? Da. Žmurke u snu. Veoma smešno, Ružo.
Možemo li sutra da se igramo? Vidi ovo, Plavka! Pomozi prijatelju. Ne! Vidi ti ovo, Mija! Evo me! Wow! To je bilo sjajno, Mija. Volela bih da možeš da letiš s nama. Izgleda baš zabavno. Beži, beži! Šta je bilo, Stano? Ništa, Ružo. I idem da vidim šta radi Ostoja. Zdravo! Stano, tvoja Rožua! Odneću joj! Dobra ideja, Zekane. Ružo, pogledaj ovo! Plavka, jesi li dobro? Srušila si se? Srušila? Nisam se srušila. Ja, to je bio vetar. Oborio me je. Ali danas nema vetra. Samo polako, Plavka. Ne treba mi pomoć. Ja se ne bojim. Jesi li dobro? Ta-da! Opet si se srušila! Bilo je vrlo dramatično, Plavka. Ne brini, Plavka. Svako može da padne. Hajde, vreme da se vineš u visine. U visine? Volela bih, Mija, ali za danas sam sasvim dovoljno vežbala. Zapravo, letenje mi je baš dosadilo. Prošetaću se nazad do svog gnezda. Gde ti je druga Rolšua, Stano? Taman da je obujem i nešto je iskočilo. Prestani! Prestani! Misliš da sam kukavica, zar ne? Bubica je bila malena, ali... Ne, oprosti, Stano, ne smijem se tebi. Nešto me golica. Evo tvoje Rolšue, Stano! Zbog čega li je opet pobegla? Nemam pojma. Žirići, znate li šta se događa sa Stanom? Krofne, krofne! Da te povezem, Plavka. Hvala ti, Ružo. Dug je put do kuće. A brže ćeš stići ako letiš, Plavka? Ne, hvala. Na zemlji je mnogo zabavnije. Ovdje su stvari zabavnije nego na nebu. Obožavam da se vozim, Ružo. Zdravo, Ružo. Da se trkamo. Plavka je neraspoložena i vozim je kući. Idemo spolja i polako. Polako? Nema govora. Trkamo se do kuće. Tako je. Hajde, Ružo. Nagazi! Jupi! Ovo je sjajno. Obožavam da se vozim. Ali Plavka, zašto ne letiš? Da letim? Zašto da letim kada mogu da se vozim? Ruža ne može da te vozi zauvek. To je Zekanovo mesto. Upravu si, Mija. Ružo, treba mi jedno vozilo. Nema problema, Plavka. Biće zabavno. Ali Plavki je mesto u vazduhu. Ne brini, Ružo. Plavka će to veoma brzo da shvati. Samo moje vozilo? Izvoli. Šta je to? Pticomobil. Hajde, pokazat ću ti. Stavi krila ovde i maši da bi pomerala točkove. Šta misliš, Plavka? Jupi! Plavka? Plavka je ptica na točkovima. Zdravo, Stano. Gde ti je Rolšua? Ne znam. Nisam mogla da je obujem. Zašto? Sigurno ćeš da se smeješ. Naravno da neću. Dok sam obuvala Rolšu, iskočila je ljubičasta bubica i pobegla sam. Uplašila si se? Znala sam.
I ti mi se podsmevaš. Nije sramota biti uplašen, ali ljubičaste bube su bezopasne. Čak su i korisne. One čiste lišće i cveće. Baš kao mi sada. Zaista? Zar nije sjajan moj pticomobil? Zašto ne letiš? Da letim? Ne, ludice. Ne moram da letim jer imam točkove. Žurim! Trkam se s Ružom i Banetom po bašti. Tu si! Moja Rošua, hvala, Zekane. Da ti pomognem, Stano? Nema potrebe. Ljubičasta bubica nije ništa strašno. Nemoj da se osjećaš loše. Vreme je da operemo ruke i da se odmorimo uz jedno osveženje. A, buba, u kadi je? U redu je, Stano. Ja ću da je sredim. Polako, Plavka. Na nebu nema kamenčića. To! Ali nema ni preticanja, Bane. Zar ti letenje ne nedostaje? Ni malo. Zar ti ne nedostajem? Ni ja. O, i dalje možemo da se igramo ako nabaviš jedan pticomobil. Oho. Sve je u redu, drugar. Vidiš, ne želi da te uplaši. Samo je upala u kadu. O, vidi, Medonjo. Ne može da izađe. Ona se mnogo više plaši tebe nego ti nje. Ne plaši se, malena bubice. Da ju pomognemo da izađe. Imam pravu stvar za to. Ove merdevine za bubice su korisne. Spasli smo je. Više nas se ne plaši. A, ni ja se nje ne plašim. Umorila sam se od ove naporne vožnje. Vreme je za popodnevnu dremku. Kako da se popnem do gnezda? Letećeš, Plavka. Ali ne mogu. Šta ako se srušim? Naravno, da, ne mogu da doletim do gnezda. Sada imam pticomobil. Šta je bilo, Plavka? Zašto ne odleti do gnezda? Zato što se plaši da poleti. Posle onih padova nije sigurna u sebe. Nisam se srušila. Ružo, vidi šta sam našla. Bubica me je uplašila, ali zapravo se ona više plaši mene. Spasli smo je pošto je upala u kadu i sad smo drugarice. Imaš pravo, Stano. Kada smo uplašeni, potrebna nam je pomoć prijatelja. Bane, treba da napravimo neke promene na Plavkinom pticomobilu. Učinio sam kako si rekla, Ružo. I našli smo ti mesto da prespavaš. O, sjajno. Kuda ćemo? Za mnom, Plavka. Bravo! Ja letim! Više se ne plašim! O, drago mi je da si se vratila, Plavka! Ovde je fantastično! Kako sam mogla da zaboravim na nebo zbog nekog pticomobila? Ura! Mislim da Bane nema partnera za trku. Pogledajte moj pticomobil! Nema veze, Zekane. Pobedit ćeš sledeći put. O, jedva si me prestigla. Ali da sam ptica i da si ti ptica, sigurno bih letao brže od tebe. Kako znaš? Znam da bih bio sjajna ptica. Laku noć, Ružo. Mogao bi da mašeš ušima umesto krilima. I zato bi bio najbrži na svetu. Zekan, polu ptica, polu zec.
čaja. 16, 17, 18, 19, 20! Da, gledajte, majstora na delu! Da li je sve u redu, hrastivoje? Imam zujanje u lišću. Sprema se oluja. Oluja! Sa puno gromova i munja. Naravno. Da! Volela bih da mogu da te zaštitim od oluje. Biću ja dobro. Oluje osvežavaju vazduh i daju mi vode da pijem. Da, ali oblaci zvuče veoma ljuto kada grmi. Bum, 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 bam! Oni nisu ljuti. Grmljavina je samo velika buka koja nastaje kada munja zagreje vazduh. Ne smeš da budeš blizu drveća tokom grmljavine, Holly. Bezbednije je unutra. Tako je. Mnogo je bolje gledati oluju iz kuće, gde je udobno i suvo. Holly, nismo završili sa igranjem. Nema vremena za igru danas, Rosie. Odah, imam mnogo posla. Da niste nešto zaboravili? Hvala za grickalice. Ništa nije bolje od malo voća, malo lešnika i još voća. Ne to, pogledajte ovo. Nije baš pristojno ostaviti ovoliki nered. Izvini. Izvinjavam se. Ja imam sjajno ponašanje. Ja sam najpristojnija ptica u okolini. Šta? Niko nije pristojniji od mene. Propustila si ovo. Hvala ti mnogo što si mi rekla, Tila. Izvini što sam odjurila, Rosie. Samo imala sam mnogo stvari da uradim. Tako znači. Holly, zašto si napravila svu ovu hranu? Ne mogu da zaštitim hrastivoja, ali mogu da se brinem o svima ostalima kad naiđe oluja. Pozivam vas sve na veliku čajanku. Dobra ideja! Tako da svima bude udobno i lepo dok gledamo oluju. Mislim da počinje kiša. Vreme je da okupim sve. Dođi kod nas, Čupo. Ne brini zbog oluje. Ne brine, bit će sve u redu. Tako je. Bićemo dobro ako se svi držimo zajedno. Ja volim oluje. Pogotovo gromove kad odjekuju. Bum! Da, ali najbolji deo je kada se čuje bam! Naći ćemo se tamo. Imam sendviče, Čupo, i tortu. Tortu? Pa što onda čekamo? Ti znaš koliko se ja pristojno ponašam, hrastivoje? Nikad ne kreštim pre svitanja, kao neki koje znam. A ja ne mlataram svojim opuštenim repom udarajući sve oko sebe. Molim te, hrastivoje, samo odluči. Ko je pristojniji? Ja? Ili ja? Ja ću te zaštititi od oluje. Hajdemo svi, nema razloga da se plašite. Zašto bismo se plašili? To je samo obična oluja. Možete se skloniti u moju kuću. Inače, tamo je čajanka. Čajanka? Tako divno. Ptica treba da ima veoma lepo ponašanje na čajanki. Svakako da treba. A moje ponašanje je najbolje u bašti. To ćemo još videti. Bila bih počastvovana da prisustvujem. Dobro, vidimo se tamo. Budi hrabar, hrastivoje. Sklonište, ali ja imam svoju kuću. Pođi sa nama, možda ćeš se uplašiti. Ali Holly, ja se ne plašim. Soki sendvič, veliki medo. Onda u redu. Duplo veći sendviči sa medom. Da li će te biti dobro, Sefi? Ja sam doživjela mnoge oluje, Holly. Upravo sam osjetio kap kiše. Holly, ono čega se najviše plašimo, moramo sami da pobedimo.
Hvala veliko. Budi pažljiva, Tila. Ne bi bilo pristojno da ostaviš mrvice. Da, sad sam video neke čudne munje. Jedan slon, dva slona, tri slona, četiri slona, pet slonova, šest slonova, veliki sedam medo, slonova, šta osam radiš? Slonova, devet slonova, deset. A? Brojim sekunde između munje i groma. Ako sljedeći put izbrojim manje, to znači da se oluja približava. Odlično! Wow! Jedan slon, dva slona, tri slona, četiri slona, vidimo si to, Holly! Pet slonova, Holly! Šest... Meni je zaista veoma žao što si napravila toliko veliki nered, plava ptico! Holly! Holly! Propustit ćeš oluju! Da li si ti ta koja se plaši oluje? Da. O, Holly, unutra si sigurna. Nema čega da se plašiš. Ali buka je strašna, Rosie. Volela bih da prestane. Hoće za minut. Možda će biti manje strašno ako dođeš i gledaš. 14 slonova, 15 slonova, 16 slonova, 17, 18, 19. Prošli put sam izbrojao samo 10 slonova. Šta to znači? Oluja se udaljava. Mislim da se pozdravlja. Hvala ti mnogo što si dozvolila da uzmem poslednji sendvič. Oh, mnogo mi je žao, ali ja sam ga prva videla. Dame, obratite pažnju na ponašanje. Pogledaj. Sunce ponovo izlazi. Hrastivo je. Moram da vidim kako je. Ti je bilo mnogo strašno ovde samom u oluji? Ni malo. Ja volim oluje. Samo kada bi nailazile češće. Vetar u mom lišću. Hladna kiša se sliva niz moju koru. Siroti hrastivo je. Volela bih da mogu da to raspoložim. Pa, možda možeš da uradiš samo to. Pođi sa mnom, Holly. Smo spremni? Munja? Munja, spremna. I kiša? Da, imamo i kišu. Dobro. Glasna grmljavina i najglasnija grmljavina. Počinjemo sa glasnom grmljavinom. Odlično. Još glasnija grmljavina. Obe se divno ponašate. A sada molim vas da napravimo najglasniju grmljavinu za Hrastivoja. Prvo ti, Tila. Ne, posle tebe, plava ptico. Neka oluja za Hrastivoja počne! Zovem olujom. Hvala, drugari. Rosie, šta je bilo, Holly? Ništa. Ne plašim se više oluja. Hvala ti, Hrastivoje. Više krvava. Gladan sam. Možeš li da mi napraviš užinu, Rosie, molim te? Naravno. Treba mi poslužavnik. A ja bih marmeladu od malina, molim te. Ne, od jagoda. Ne, pekmez. Jesam li ti iznenadila, Čupo?